Dragi prijatelji, snimila sam 12 videa u kojima govorim o karakteristikama zodijačkih znakova da bih vas inspirisala da o astrologiji razmišljate pomoću mitoloških i drugih priča. Svako od nas ima svoju ličnu priču koju stvara u skladu sa potencijalom koji u sebi sadrži. Međutim, mnoge priče imaju univerzalno jezgro koje nalazimo u mitovima i bajkama. Drugačije to možemo reći uz pomoć Jungove terminologije da naša lična priča korespondira sa konkretnim arhetipnim obrascem koji često nalazimo, kao što smo rekli, u mitovima ili umetničkim delima. Postoji mnogo simboličnih dela koja sa nama korespondiraju, ja sam izabrala samo neka od njih. Tumačite ih intuitivno, ne intelektualno. U videima preporučujem knjigu ili film, nekada sliku ili muziku, koji vas mogu inspirisati da bolje shvatite određene astrološke tipove. A sada ćemo govoriti o strelcu. Ukoliko imate sunce, mesec, ascendent u znaku strelca ili uopšte puno planeta u ovom znaku ili puno planeta u devetom astrološkom domu, za vas važi da u svim životnim pojavama i iskustvima morate tražiti i nalaziti neki viši smisao. Strelac mora u svemu što čini da vidi smisao. Mitovi i priče koje nam mogu približiti arhetip strelca ili nam mogu objasniti njegovo ponašanje i njegove karakteristike su razni. Avanture samog boga Zevsa o strelcu nešto svakako govore, isto kao i priče o velikim putnicima, avanturistima, religioznim i sličnim fanaticima, svih onih koji u životu moraju stići negde daleko, tako daleko, kako daleko padne njihova strela. Zanimljivo je izanalizirati šta nas u strelcu uči mit o kentauru, koji je inače astrološki simbol strelca. Možda vas ova simbolika malo iznenađuje, ako se i sami bavite astrologijom, verovatno češće povezujete strelca sa optimistom kome ništa ne fali, ali ja verujem da je vrlo važno govoriti o mitu o Hironu u kontekstu analize znaka strelca. Mudri Hiron, pola konj, pola čovek, lovac, lekar, botanik i učitelj božanskog porekla, stekao je sjajnu reputaciju kao vaspitač grčkih junaka. Jedan od njegovih đaka, divlji i jaki Herkules, slučajno ga je ranio u nogu strelom koja je bila natopljena zmijskim otrovom Hidre. Njen otrov je bio smrtonosan, ali Hiron je bio besmrtno božansko biće i stoga nije mogao umreti, iako je imao smrtonosnu ranu na nosi. Zbog toga je poznat kao arhetip ranjenog lečitelja. Tokom svoga života studirao je razne načine lečenja i svima je mogao pomoći osim sebi. Toliko je trpeo da je zamolio bogove da umre i dogovor je kasnije napravljen, a Hiron je nakon smrti dobio svoje mesto na nebeskom svodu. Iz ovoga mita vidimo da su neke karakteristike strelca slične znaku bika, o kome smo govorili u videu kroz mit o Minotauru. I strelac ima dva dela, jedan ljudski, a drugi životinski, a to objašnjava zašto su neki strelčevi profesori i naučnici, a drugi su sportisti. Ova podela je dosta očigledna, mada naravno to ne znači da se time moraju i profesionalno baviti. Više govorimo o tipu ličnosti, tipu strelca. Druga dihotomija koja je očigledna kada je znak strelca u pitanju je da u njemu postoji ljudski i božanski deo. Taj božanski deo daje često filozofa, sveštenika ili gurua, a svaki od njih razmišlja
razmišlja o smislu čovekove egzistencije. Međutim, ljudski deo strelca žudi da pripada visokom društvu ili da se istakne u društvu svojim novcem, svojim uspehom. Znači, taj drugi deo je profani deo. Ova dvojnost koju u sebi nosi približava strelca znaku blizanca, koji inače stoji tačno nasuprot strelcu u zodijaku. Za strelca je veoma važno da integriše elemente koje ima blizanac, da bi mogao da živi puniji život, svesniji i puniji život. Dok je strelac idealista i vidi u svemu neki širi univerzalni smisao, blizanac je praktičan i dobar kada se radi o čisto racionalnoj analizi. Te blizančeve osobine su strelcu veoma potrebne. Neki strelci su kao mudri Hiron, vešti u poznavanju tajni prirode i nebeskih zakona. Neki se bave skupljanjem lečivih trava, drugi tumačenjem simbola. Strelac nikada ne može biti potpuno uspešan ako ne ovlada neka od tajnih znanja. Inače, ima vizije, ima intuiciju, zato i može da zaviri u misteriozna pitanja života. Ali kao što rekao smo, to je dvojni znak i uvek ima dva puta. Važno je kada jedan od tih puteva odabere da ne bude previše tvrd u svojim ubeđenjima i da ih ne nuti drugima, već da izgradi određenu tolerantnost. Strelac je kao ovan ili lav vatreni znak, što znači da veruje svojoj intuiciji, ali nije vešt u materijalnim i svakodnevnim stvarima i poslovima. Važno je znati da je horoskop krug podeljen na 12 znakova i da svako od nas ima u sebi svih 12, samo su neki dominantni od drugih. To znači da se svi ponašamo kao strelac bar u jednoj oblasti života. Rado bih vam preporučila film Avatar, ako želite da razmišljate o strelcu i da meditirate nad arhetipom strelca. U tom filmu vidite dva sveta koji su oba strelčevski, iako na prvi pogled potpuno različiti. Svakako je mnogo privlačniji svet plavih bića, stranaca, udaljenih prostorno od naše kulture, što je inače strelac, stranac u horoskopu, znači, kaže, udaljenih od naše kulture, a od kojih pak možemo da učimo da cenimo prirodu i razvijamo duhovni život, ili bolje rečeno da pomoću njih ponovo uspostavimo kontakt sa starom kulturom. Sve to su veoma strelčevske teme. Također bih preporučila knjigu ili film sa nazivom The Physician, na srpskom Lekar. To je tipična Hironovska priča o mladiću koji putuje u Persiju da bi tamo sreo majstora lečiteljske veštine i od njega stekao ekskluzivna znanja. To je sve o strelcu za sada. Ako želite više da naučite o sebi, javite se da ugovorimo lične konsultacije iz astropsihologije. Rado ću vam dati sva potrebna obaveštenja. Mnoge informacije ćete naći na stranicama studija Wellbalance. Ne zaboravite da kliknete na kvadratić subscribe, što znači da se prijavite na moj kanal. Time ćete mi puno pomoći u propagaciji moga posla. Šerujte video ako vam se sviđao i hvala unaprijed. Vidimo se uskoro i želim vam da sa oduševljenjem sledite svoje ideale.